Kada se probudim i vidim da je dan onako tmuren, onda prvo što uredim jeste kažem sebi ok, ovo je samo jedan dan i treba da bude takav i kao takav će i proći. I onda uredim najtežu moguću stvar za taj dan. A to znači, recimo ako imam neki trening koji treba da uredim, odem na trening i posebno recimo odem ujutru na plivanje. Kad završim plivanje, onako telo je bilo u vodi, skroz u nekom neprirodnom okruženju, opusti se i taj dan za mene onako ima novu energiju i mogu da krenemo sve one poslove. Tako da je moj recept, moja formula jeste prvo jedno promišljanje da je taj dan tu, da će proći, da će biti lepi dan, a onda da uradim nešto što će pre svega fizički da me pokrene kako bi nastavio dan.